Rekli su nam da je minut ćutnje dovoljan. Mi se nismo složili. Obustavili smo nastavu. Odmah u četvrtak smo videli da je to bila dobra odluka. Bačeni kamen napravio je nove talase nasilja. Čitavog dana u četvrtak nastavnici u celoj Srbiji trpeli su pritiske da ne obustave nastavu u petak. Nekima je bilo važno da se tuga i zabrinutost nikako ne pokazuju javno na ulici i trgu. Ipak, većina škola širom zemlje je obustavila nastavu. Malo više od pola po broju škola, ali to je bila velika većina nastavnika i učenika. Svakog dana se dešavaju sitna nasilja koja prerastaju u krupna. Molimo vas da nas podržite da to sprečemo. Bez promena u zakonodavstvu koje predlažemo ne možemo kao prosvetni radnici i ljudi da garantujemo bezbednost u školi. Ponavljam, mi odgovornost preuzimamo time što ulazimo na čas, time što dolazimo u školu. Ali realno, nama su ruke prazne.